ajde, rekla si malo pre da te je Zvezdan giftao, bio je galantan, ali Dalila se baš i nije otvorila, a ti si nju giftala, davala si joj novac. Jesam, naravno, ja sam Dalilu uvijek podržavala i bacala, giftala ju, ali nikada nije ta ženska ušla u moj live i da mene giftao, naravno. Šta si rekla malo pre, škrtica? Škrtica, definitivno. Znači, ona voli da je u centru pažnje, da se njoj gifta, ali ona da nikom ne gifta. Da li sad meni zbog što sam ja žena ili je možda ljubomorno, ne znam. Atraktivnija si možda od nje, pa je onda možda zbog naravno toga. Naravno da jesam, ona tu, ja mislim da uopšte nije zanimljiva, ona igra samo mečeve i to i to. Čekaj, ja, rekla si malo pre, dala je otkaz zbog... Da, ja sam to čitala, znači da je dala otkaz od voditeljstva zbog TikToka. A čekaj, Zvezdan se znači više otvori, on i šalje giftove i sve. Pa Zvezdan kao osoba... On je frajer. Jako je galantan, tako da nemam ništa loše reći o Zvezdanu, naravno. Znaš što me zanima, evo i Filip Car je na TikToku, je li ti on gifta? Nikada. I on, pa znači oni Dalila su stipse. Oni su družili preko tebe. Bila sam u Cara u live-u, giftala sam njemu, ali on nikad nije meni gifto ništa. Izgleda da njih dvoje idu protiv tebe. Pa izgleda, ja ne znam. Znači ništa, niko nije galanta. Ili meni je Filip Car još u oči, čekam da je u oči. Pa a znači tek očekuješ. Jesi ti njega giftala isto? Naravno da jesam. Znači ti si se otvorila i Dalili si dala novac. Jesam, i Caru. Ja sam njih podržavala i dok su bili u zadruzi. Ali pošto sam vidjela da ja giftam njih, oni mene nikad... Zašto bi? Posle više ne ulazim njih u live-ove. Jel misliš da će biti popularnije i poznatije od njih? Naravno da hoće. Znaš što mene zanima? Evo tolke pare na TikToku. Odakle ideja da uđeš u zadrugu? Pa ideja? Kako je ideja? Rekla je da hoće da pravi oni... Pa da, ali tolke pare na TikToku zaradiš? Pa dobro, nije sad da se toliko zaradi, sve odvisno od dana, koliko imaš vremena da uđeš gore. Ali ja volim druženje, ja volim jednostavno... neka nova dešavanja i jednostavno volim neke nove izazove da probam da, znači, pokušam. Dalila ulazi, da li ćeš je reći to u facu, sve što si rekla sada? Naravno da hoću, ja uvijek stojim za svojih riječi, ako Dalila uđe u zadrugu, naravno ću je reći. Pa ukradiš je tamo budžet i vratiš se na novo. Pa kradi je i neke stvari tamo, vratiš svoje pare. Pa znaš šta, ne bi sad ja nešto da bi nju napadala zbog toga da li mi je, zašto mi nije htjela giftat, ali reću je naravno sve upac, nemam ništa protiv nje, ne mislim da je loša osoba. Baš nije to lepo, ti giftuješ, ali ona ne giftuje. Naravno, i piše mi u komentare, znači nikada nije u komentar odgovorila na moj, mislim. Kako ona zarađuje u proseku, evo sad si je malo pre rekla. Pa, zarađuje jako puno, zarađuje. Kako je to? 10.000. Pa zarađuje, sigurno, jer ja vidim na njenim live-ovima gore da jako puno zarađuje. Ali ona prihvatila da da otkaz na televiziji da bi nastavila TikTok? To sam čitala i to sam na TikToku vidjela video da baš Alex iz zadruge, da je to pričala gore kako je dala otkaz da radi TikToka. Neki kažu da je bila ljubomorna na Anđeli, što ona je postala i tamo od voditeljka. Ne znam to stvarno nisam čula o tome ništa. A šta ti misliš o tome? Pa, što ja znam, što da vam kažem, ja Dalilu... To što ide protiv tebe, možda je isto bila ljubomorna na Anđeli, zbog...